I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovno s Tevo Game kanalu i danas ćemo snimati tutorial kako skinuti, instalirati i krakovati Action. Dakle, prvo što treba da uradite jeste da nemate Action. A druga stvar što treba da uradite, idite da skinete na Mediafire, ovaj link. Naravno, imat ćete u deskripciji, kliknete download. Sad čekajte malo. Da, ustao sam možda pre nekih koliko 15 minuta i dalje sam ušamućena pile. Sada čekamo da vam se sve ovo skine. Da, znate šta mi se desilo, jedna tragedija. To jest imam dve tragedije. Ja kada sam ušao da nađem ovaj link, ja gledam to, ono nema. A druga tragedija jeste da sam updateovao telefonu sistem i on je riknuo. Otišao je na servis, siroto. Sada koristim ovo čudo. Vidite li vi ovo? Netcat, da, sad vi mislite tablet za ono čudo engleski, novam se. Dobro, vi mislite sad tablet, super, ali nije. On, stavio sam, uključio sam kompjuter pre njega, to jest pre nego što sam, nije bitno, uključio sam kompjuter, uključio sam i tablet i pustio Clash of Clans. Clash of Clans nije mogu se učita, a kompjuter je podigao sistem, još se i Steam, i Skype, i Torrent učitao. Dobro, izvinite. Kad dođete, idete u... Nećemo. Šibe tamo, bre. Znači, kad ste dobili file, idete u Action full verzija, idete Action crack i te gluposti. I da bratu nisam poslao na Skype za Action, ja bi možda sada tražiti neki novi crack i gluposti. Nećemo, pa sad možete da stavite ovaj file gdje hoćete. Mene mrzi sad. Sad čekamo. Da, nadam se da će vam se ovo svidjeti zbog Actiona, jer je ovo Action, nije Bandicam. Dobro, kliknemo finish. Ne, neću da vam gledam oficijalnu stranicu. Ne, neću gledam moje preuzimanje. Ne, neću ni ovo da gledam. Dobro, vidite, malo sam ih pratila. I sad, vidite, idete, kako se ja dobro sećam, idete Action, pa sad crack, pa sad opet crack i sad ovo čudo ovdje. Otvorite Actions. Čekajte malo. Ne, to njumaj! Niko mila! Dobro, nije bitno, sad čekat ćemo, sad ćemo tu ugasimo. Ako imate neke gluposti, kliknete aktive, onda licenca, broj, pošto mi nemamo jer smo mi Srbi. I to je previše skupo jer je za nas previše skupo i Minecraft Premium. Tu idete na Open File Location i sad, najbitnija stvar, spustite malo ovo. Pomerite ga u levu, u desnu, gdje god hoćete, uzmete i ovo i don't crack, premestite tu. Dobro, ovo više neće trebati i sad idete desni klik i rename i sad napišete add the action pravi. Ja sam ga tako nazvao, nije bitno kako ćete ga nazvati, samo da se razlikuje od ovoga. I sad, kako da imenujete ikonicu, da znate da ne ulazite tu. Znači, kliknete, ja sam nazvao idi na Location i Enter. Sad, znate, idem na Open File Location i sad, evo, Action pravi. Ako se slučajno kliknete dva puta tu, možda se to meni nekoliko puta desi, onda šta ćete? Napisati to
isključim te, isključi se. Neću da aktiviram ništa. Evo, i dobro, smestite ga gdje hoćete, kako hoćete. I upravo vidite tu moj lepi prostek koji nećete gledati klipove Clash of Clansa i nećete gledati Headball, da li se pitate zašto? Ne. Zato što neće nijedna igraca mi se skine, sad bi ređu, ali neću. Ja sam mirno dete i lepo dete. No, mislim, nisam lepo, uopšte nisam lepo. I kliknete run i trčite. Krenite da trčite onako, oko kruga. A sam ja pametan, trčite oko kruga. I sad da vidimo da li nema, idite zbog toga, da li nema onog action gore da piše. Sad ćemo ovako samo da pričamo obično, sve snima i kliknut ćemo opet, sad ćemo da vidimo, ja ću čuti. Vidite, nema to. Ali ako se pitate zašto se ja ne čujem, to je zato što treba da namestim neke opcije. Zašto ja uvijek kad snimam sa facecamom, mislim da nisam uključio facecam i radim neke gluposti na facecamu. Zašto sam ja uključio facecam? Sad ćemo da radimo postavke. Znači, sad ovo štiklirate i uvijek recording, da. Znači mi treba da se gleda. Znam da li je tako tačno, če da vidim, zapisao sam, jeste tačno je. Znači, i tu recording, štiklirate ova dva recording. I sad idemo ovdje, ako hoćete recording mouse kursor, ako hoćete, ako nećete, isključite i bit će vam puno lepše, a i ovo je za kameru, ovo je da rekordiš na baton i te gluposti, ali mi ćemo sad da se bavimo ovim. Sad namestite koji mikrofon vam treba. Pošto kad je bilo ovo štiklirano, meni nije radio, ajde sad ćemo stereo mix. Stereo mix, nek ide život. I ovo je kako mikrofon, koliko će mikrofon da se čuje, a ovo za igricu kao. Vi možete staviti 100, znači ako nećete da se čuje mikrofon, onda ovako. Ili možete 50-50 ili 50-50. I stavite tako dok vi pogodite, će mala nevesta da se završi. Stavite 70-30 i dobro, ajde sad mi opet da isprobamo ovo čudo. Evo sad mi snimamo, ja ću ovako bez veze da pričam, bez veze. Znači niko neće da me vidi. Da, niko neće da me vidi. Sad ćemo opet i da vidimo. Aj! Zašto nećeš? Sad ćemo pauzu dok ja ovo ne izgooglam. U Google. I evo nas nazad, evo šta smo mi morali tako lepo da uradimo. Samo stavimo ovdje System Default i System Default. I radi. Evo pogledajte. Bum, čiki bum, čiki bum, bum, bum. Bum, čiki bum, čiki bum, bum, bum. Čiki bum, čiki bum, bum, bum. Bum, čiki bum, čiki bum, bum, bum. Evo, kao što vidite, ja sam čutao. Isključit ću da. Breži. Sad, ako hoćete da vidite klipove koje ste snimili, idete Open Output folder, kliknite samo jednim klikom i u mom slučaju ja ću sad ih obrišem. Isključit ćemo Action jer mi trenutno nije potreban i što da vam kažem, like, share, subscribe, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, pozdrav!